Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama ispričati jednu klasičnu romsku sapunicu sa severa Vojvodine. Bukvalno sam rekao klasičnu romsku sapunicu jer podsjeća na one prave latinoameričke sapunice, recimo iz Meksika. Samo se radnja ne dešava u Tijuani ili nekom tamo njihovom onom gradu na koje smo navikli da gledamo po onim serijama koje traju do beskonačnosti. Večeras ćemo se naći na severu Vojvodine, Tisa, grad Bečej i mesto Mol. Radnja se dešava 20. marta 2016. godine u onako večernjim časovima. Šta se sada to tako desilo i šta je sve prethodilo da bi ovo podsjećalo na neku latinoameričku sapunicu, vidjet ćemo u ovoj epizodi. Naime, jedna žena koja se vratila samo 5 minuta pre toga u svoju kuću, sela je kako bi pogledala kviz na televiziji, neću sada da kažem koji je popularni kviz u pitanju, zazvonio je njen telefon i kada se javila, videla je da je u stvari to ćerkin telefon, a bila je neiznenađena jer samo, 5 minuta pre toga je došla od ćerke, koja živi u Bečeju, u iznajmljenom stanu. I javila se misleći da je nešto zaboravila da odnese ćerki, jer kako kaže, samo što sam se vratila kući, a bila sam ćerki do Bečeja kako bi joj odnela večeru. Ona se javlja i taman da kaže, kaži ćero šta ima novo, javlja se njen unuk, plače. Kaže, baba, molim te, dođi hitno, pobio nas Safet. I veza se prekinula. Uplašena žena se prepala, rekla je to suprugu i oni su krenuli kako su znali i umeli do ćerkinog stana u Bečeju, gdje je stanovala kao podstanar sa svojim maloletnim sinom, koji u tom trenutku ima 12 godina. I sada kada je nesrećna žena stigla tamo, ne znajući šta se dešava, jer ona je mislila da je njen nesuđeni zet, kome nadimak Safet, pretukao njenu ćerku i možda i unuče. I bila je spremna da ako vidi tamo Safeta da pravi neki problem, da odmah pozove policiju. Međutim, čim je ušla u dvorište, videla je ćerkinog stanodavca kako leži u dvorištu i bio je sav obliven krvlju. Radilo se naime o Imri Jožu, čoveku koji ima 70 godina i koji je izdao stan njenoj ćerki. A ko je njena ćerka? Ime njene ćerke je Jelena Stojkov. Jelena Stojkov u tom trenutku ima 29 godina. Stanuje sa sinom od 12 godina. A pre toga ona je jako mlada bila udata u susednom mestu i iz tog braka ima ćerku od 14 godina i ovog sinčića sa kojim živi od 12 godina. I sa 15 godina postala je majka. I u tom braku nije nešto funkcionisalo i ona je odlučila da se razvede i vratila se kod svojih roditelja u mesto Mol. To je jedno prelepo mesto na Tisi i uglavnom je nastanjeno Mađarima, naravno i Romima. Tu je upoznala posle izvesnog vremena i jednog čoveka koji se vratio iz Nemačke, koji se predstavio da je slobodan i rekao je da se zove Safet. A o kome se zapravo radi? Tom čoveku je bio nadimak Safet, zato što je kao klinac obožavao fudbalera Safeta Sušića, igrao je dobro fudbal kao klinac. Inače, njegovo ime je Bane Jovanović. Bane Jovanović u tom trenutku je star 49 godina. On je 20 godina stariji od Jelene Stojkov. Bane Jovanović je bio poznata faca policiji ne samo u mestu Ada i Mol, nego i u Bečeju, pa bogami Vrbasu i slobodno mogu reći u celoj Vojvodini. A zašto? Zato što je on još 90. godina počeo da šverca automobile i razne stvari, prvo
iz Belog Manastira, a kasnije iz nekih drugih mesta i postao je onaj pravi švercer. Tako se i ponašao. Imao je dosta novca, važio je za čoveka preke narvi i imao je svoju ekipu koja je verno radila za njega. Safet je inače bio Rom i ponašao se u skladu tih njihovih nekih pravila kada su u pitanju te radnje, šverci i raznorazne stvari. Nažalost, nije postao fudbaler, iako je bio veliki talenat. Znači, postao je švercer. I na kraju krajeva, gde se šverca, tu se vrti i velika lova. I neko iz ekipe iz Vrbasa jednom prilikom ostao mu je dužan neku izvesnu količinu novca i Safet ga je veoma surovo kaznio. Sa svojom ekipom ga je sačekao i premlatio ga je. I to ne samo da ga je premlatio, nego ga je toliko gadno prebio da je ovaj čovek ostao doživotni invalid. Zbog ovakvih stvari policija piše krivične prijave. Da bi izbegao krivičnu prijavu i zatvor, Safet beži za Nemačku. Tamo odlazi kod nekih svojih rođaka koji su otišli pre toga, skoncentrisao se u nekoliko gradova koji su se nalazili oko Frankfurta. Imao je tih nekoliko autoplaceva gde je odlazio i gde je radio sa tim automobilima. Dolazili su ljudi iz Srbije kod Safeta, uzimali su veliki broj automobila i posao je cvetao. Govorili su ljudi u molu, naš Safet je tamo u Nemačkoj napravio velike pare. I zaista, tako je i bilo. Ništa oni nisu izmišljali. Na mestu gde je nekada bila manja Safetova kuća, nikla je jedna velelepna vila i tu su živeli Safetovi članovi porodice. Safet je u jednom trenutku odlučio da se vrati za Srbiju. Smatrao je da je njegovo krivično delo zastarelo i da nema nikakvih problema više sa zakonom. Vraća se u mesto Mol i nastavlja da radi sa automobilima. Otvara te neke autoplaceve i počinje biznis. Upoznao je on sve te mangupe koji su radili sa automobilima. Nije malte ne bilo ni jedne bitnije face u Srbiji koja je radila automobile, a da Safet nije poznavao tog čoveka. I posao je cvetao. Vrteo je ogromne pare. Doduše, često je on odlazio za Nemačku, išao je i njegov sin i u jednom trenutku Safet je upoznao u Molu mladu ženu koja se razvela. 20 godina je mlađa od njega, ima 2 dece, ćerka je ostala da živi sa ocem, a sinčić od 12 godina bio je sa majkom. I Safet počinje da se zabavlja sa Jelenom, a onda Jelena i prelazi da živi kod njega. Živeli su izvesno vreme, ta veza je bila jako turbulentna, kao u pravim latinoameričkim sapunicama, jer Safet se upravo ponašao kao glavni junaci iz onih serija meksičkih ili recimo Venecuela ili već ne znam koja zemlja. Bio je pun para, okićen, zlatni Rolex, stalno je menjao automobile, te BMW, te Mercedes, u stvari vozio je šta je hteo. I naravno, te mlađe žene Romkinje trčale su za njim. Bilo mu je lako da pronađe mladu i lepu ženu, ali on se zaljubio u Jelenu Stojkov i obećavao je Jeleni Stojkov kule i gradove. Sada da li ona poverovala u tu priču ili ne, to je samo ona znala, ali pretpostavljam da jeste poverovala. Jer Safet, s obzirom da je bio iskusan nakupac i trgovac automobilima, sigurno je bio jako rečit i maštovit. Međutim, život sa ovim čovekom je bio veoma riskantan i težak. Zašto? Zato što prijatelji koji su ga poznavali kažu da je Safet bio jako ljubomoran, ali u svakom pogledu, ne samo kad su žene u pitanju, nego kada je sve u pitanju. Ako bi neko kupio bolji automobil, Safet ga je mrzeo. Bar po pisanju štampe, Blica, Kurira i drugih novina,
a i pokazivanju onih koji su ga znali, on je upravo bio takav. Ako bi neko oženio od njegovih ortaka lepu ženu, on bi bio ljubomoran, on bi poželeo da ima tu ženu. A ne polazi od činjenice da je taj njegov ortak, bez obzira što rade zajedno automobile, preko 20 godina mlađi od njega. Na primjer, i normalno je da oženi devojku od 15-16 godina. Sada će neko reći, alo braco, šta to lupetaš? Pa ne lupetam, u romskim sapunicama to je normalno. Devojka čim napuni 14 godina, ona je zrela za udaju. Bar tako razmišljaju neki Romi. Ja to osuđujem, ali neko tako smatra da treba. I to su njihova posla. Ja puno volim i poštujem Rome, to oni i znaju. I nema muzikalnijeg naroda na svetu. A ko pleše, igra i peva, taj ne može da bude loš. I zato kažem, Romi su super. Jelena, kada je počela da živi sa 20 godina starijim čovekom, ona je sigurno i razmišljala da je našla neku svoju sreću, ne u smislu ono ja sam pepeljuga, našla sam princa, nego naišla sam na pravog lika iz latinoameričkih sapunica. Nažalost, nije postala ni Esmeralda, niti je postala Kasandra, ostala je Jelena Stojkov. Zato što od onih silnih kula i gradova nije bilo ništa, doduše imala je ona uvek novca za trošak, išla je ona sa svojim Safetom, gdje god bi bilo muzike da se provedu, da se pojede, da se popije, ali nije ona dobila ono što je zamišljala, lepe haljine, siguran život i na kraju krajeva neku bezbednost za svoje dete. Tu se, Boga mi, dosta razočarala u Safeta. Drugo, manje više što je Safet bio 20 godina stariji, Safet je imao i neke zdravstvene probleme. Sve je teže čuo na levo uvo, bolelo ga je ponekad i desno, i sada neko bi rekao pa što nije otišao kod ušnog lekara, pa mislim nije otišao. Počelo je da mu smeta i levo oko, slabije je počeo da vidi ponekad na to levo oko, a nekad bi mu i prestajao vid. Stalno imao veliki pritisak i bol u glavi. I umesto da ode stvarno na pregled, jer je bio pun love, Safet nije otišao. On je išao tamo kod nekih vračara da mu tope olovo, neki ugalj i mislio da će to da ga prođe, ta glavobolja. Ali to ga nije prolazilo. Stalno je postajao zbog toga nervozniji i nervozniji, a naravno i Jelena Stojkov. Trpela je ona sve to dok je mogla i odlučila je da ga ostavi. I to je uradila početkom 2016. godine. Ona je raskinula sa Safetom, posle nekoliko meseci zabavljanja i življenja kod njega, ona odlazi za mesto Bečej i iznajmljuje tamo stan i počinje da živi kao podstanar kod čoveka koji se zove Imre. On ju je lepo primio, ovaj 70-godišnjak je živeo sam, imao je veliku lepu kuću i iznajmio je jedan deo kuće Jeleni Stojkov. Odgovaralo mu je i to što ona ima dete, jer je ovaj mali odlazio stalno do prodavnice i kad god je nešto trebalo i Imru, mali bi donosio njemu, da li novine, da li neki bakaluk i sve je to funkcionisalo kako treba. A na kraju krajeva dopali su mu se i Jelenini roditelji, koji su svakog drugog dana otprilike dolazili do Bečeja kako bi obišli svoju ćerku i unuka. Pogotovo Jelenina majka. I mali dečak je obožavao dolazak svoje bake. Doduše, nekad bi joj rekao da kod njih tu dolazi i Safet, da se svađa sa mamom i da im pravi problem. Majka ko majka, ona bi razgovarala sa Jelenom. Jelena, da ne bi opterećivala majku, rekla, ma to su sve ljubavni jadi, to ćemo mi rešiti, nemoj se majko oko toga opterećivati. I to se sve na tome i završavalo. A što se tiče samog Safeta, on je
i dalje radio svoj posao oko automobila, trgovao je i to sa svojim proverenim ortakom Matijom Petrovićem, koga su svi zvali Boban. Ovaj mladić je imao 29 godina, bio je oženjen Renatom, ženom koja je bila od njega starija 2 godine i imali su 2 dece. U Bobanovoj kući živela je i supruga njegovog brata koja je imala 23 godine, dok je brat živeo na relaciji Nemačka-Mol. I on je bio u poslu sa automobilima, funkcionisali su kao jedna prava ona velika romska organizacija, porodica. Posao cveta, imaju para koliko su hteli, i Safet, a i Boban. Međutim, upravo tada, kada Safeta pogađaju ljubavni problemi, dešavaju se i poslovni problemi. A zašto? Boban je odlučio da prekine poslovnu saradnju sa Safetom. I samo njemu znanih razloga rekao je: Safete, ja ne želim više sa tobom da sarađujem, radit ću sa svojim bratom i ajde da vidimo ko je šta kome dužan. I Safet je rekao: dobro, doći ću sutra u nedelju uveče kako bi ti doneo novac koliko sam ti ostao dužan od zadnje ture automobila, samo da to izračunam i nikakav problem. Radi ti, sinko, sa kim hoćeš, ali da znaš, nikada nećeš naći boljeg ortaka od Safeta. I Safet je seo u svoj moris, otišao je svojoj kući. Sutra dan, kako je i obećao, negde oko 5:30 uveče, Safet dolazi kod Bobana u njegovu kuću u mestu Mol i donosi 40.000 eura. Kaže: Bobane, ja sam izračunao, ja tebi dugujem 40.000 eura. I više nemamo nikakvu poslovnu saradnju jer si ti tako hteo. Boban je klimnuo samo glavom, uzeo je onaj novac, izbrojao 40.000 evra, pružio mu je ruku, pozdravili su se i rekao je: Safete, u meni uvek možeš imati pravog prijatelja, ali što se tiče posla, više ne radimo. Safet se samo okrenuo, otišao je navodno svojoj kući. Međutim, Safet nije otišao svojoj kući u mestu Mol, on je produžio dalje 20 km do Bečeja i odlazi kod svoje bivše nevenčane supruge, kako piše štampa, Jelene Stojkov. Tamo je stigao negde oko 18 časova. Nije bio pijan. Ušao je u Jeleninu sobu, tamo je bio i Jelenin sin, dečak od 12 godina. Safet je razgovarao sa Jelenom, ubeđivao ju je nešto sat vremena. Počela je i svađa koju je čuo i stanodavac Imre i koji je izašao iz svoje sobe i krenuo je ka Jeleninom stanu da vidi o čemu se radi. U tom trenutku, pored te svađe, čuo se i pucanj. A šta je Safet uradio? On je izvadio pištolj, stavio je nesrećnoj Jeleni Stojkov pištolj u usta i ispalio joj je metak. I dok je ona padala, on se okreće ka nesrećnom detetu koje sedi na kauču i koje shvata da će sada biti ubijeno i ono, skače mali na svu sreću iza kauča i tu je Safet ispalio nekoliko metaka u pravcu deteta, najverovatnije verujući da je pogodio malog, okreće se, izlazi iz sobe i kreće dvorištem. U dvorištu sreće stanodavca Imra, čoveka koji ima 70 godina, i puca u njegovom pravcu. Čovek je pokušao da se baci, da bi izbegao hitac, ali metak ga je pogodio u kuk. Od tog projektila nesrećni Imre se onesvestio kada je pao. Safet nije obraćao pažnju na njega, izašao je iz dvorišta, sedao u svoj moris i odlazi pravo u mesto Mol. Ni manje ni više, nego upravo se vraća u kuću
Matije Petrovića zvanog Boban. I kako je ušao u dvorište, Boban je pomislio, najverovatnije mu je pala neka ideja, pa sada hoće nešto da mi kaže ili je nešto zaboravio. Ustao je i krenuo je ka njemu kako bi ga dočekao. Otvorio mu je vrata i rekao je: pobratime, kojim dobrom? Safet je samo odgovorio: nije dobro, već je ovo. I ispalio je 3 hica u grudi nesrećnom mladiću. Boban je pao pogođen, a Safet onda ulazi u njegovu kuću, puca u pravcu njegove žene koja je krenula ka Bobanu kako bi mu pomogla i pogađa je u stomak. Nesretna žena pada. Safet je najverovatnije mislio da ju je ubio. A onda skače snaja njihova kako bi pomogla svojoj jetrvi, prilazi njoj i ne znajući da će Safet i u nju ispaliti nekoliko hitaca i pogađa je u rame i u slabinu. Nesretna žena pada preko svoje jetrve, a sin od Bobana i od Renate plače i stoji u sobi. Safet puca i u pravcu ovog deteta. Jedan metak ga je okrznuo tu iznad uveta, ali srećom taj metak je promašio, samo je napravio okrzlinu, a drugi metak je pogodio nesrećno dete u nogu. Mališan se baca iza ugaone garniture i dok je on padao, znači iza, Safet ispaljuje još nekoliko metaka. A posle toga istrčava, seda u svoj moris i odlazi punim gasom u nepoznatom pravcu. Nesrećno dete ustaje, zove svoga dedu i kaže: deda, molim te, zovi policiju, Safet nas je sve pobio. Što je čovek odmah i uradio i s obzirom da živi u neposrednoj blizini, uzima bicikl i kreće do Bobanove kuće. Odmah je u dvorištu video kako izlazi iz kuće ranjena njegova snaja i kako pada, odnosno Renata, i kako pada u nesvest. Ubrzo posle toga dolazi policija i hitna pomoć. U početku se mislilo da je Safet izvršio ubistvo Matije Petrovića Bobana i da je ranio njegovu suprugu, snaju i sina i da je pobegao. Policija u početku nije znala da je isti taj čovek uradio još jedno ubistvo i ranjavanje u mestu Bečej. Odnosno teško ranjavanje i ranjavanje stanodavca njegove bivše žene. Jer u tom trenutku njegova žena, iako je teško ranjena, sa ispaljenim metkom u usta, davala je znakove života. Jer, kao što sam rekao, dolazi i njena majka u Bečej, zatiče tamo horor koji je zatekla, zove policiju i hitnu pomoć. I policija Bečeja i mesta Ada kreće u potragu za Safetom. Safet svojim automobilom odlazi do svojih ortaka, ostavlja jednom od njih automobil i kaže mu: prodaj ova kola, lovu uzmi, a mene prebaci za Mađarsku. I on se maskira u migranta. I čovek koji je radio prebacivanje migranata, to je isto jedan mladi Rom koji je u tom trenutku imao svega 20 godina, on prebacuje Safeta u Mađarsku. Čovek je imao kod sebe svoj pasoš sa boravišnom vizom za Nemačku, ali je prešao ilegalno u Mađarsku. Naravno, da bi izbegao granični prelaz i policiju. Kada se našao tamo u Mađarskoj, onda mu je bilo sve lako, jer poznavao je veliku ekipu Roma mađarskih sa kojima je isto sarađivao i uz pomoć njih to isto veče se našao u Frankfurtu. Faktički za našu policiju Safet je u bekstvu. Ubrzo se izdaje i crvena Interpolova poternica, sada već znajući da je ovaj čovek izvršio ubistvo i petostruko ranjavanje. Posle 6 dana ovom čoveku se pridodaje još jedno ubistvo,
jer nesrećna Jelena Stojkov nije uspela da se izbori za svoj život i pored toga što su lekari urgentnog centra u Novom Sadu dali sve od sebe da spasu ovu mladu ženu. I sada se zvanično znao epilog ovog događaja, 2 ubistva i 4 ranjavanja. Safet Jovanović bio je na crvenoj Interpolovoj poternici. Tražila ga je policija cele Evrope i u jednoj frankfurtskoj kafani prilikom jedne racije, najverovatnije putem neke dojave, nemačka policija za emigrante i za opasne kriminalce hapsi Safeta Jovanovića, drže ga u bukagijama nekoliko dana u policijskoj stanici, dok nije priznao da je on zaista počinio dvostruko ubistvo i 4-struko ranjavanje u Srbiji, šalju ga u ekstradicioni pritvor i čekaju proceduru izručenja Srbiji. Za to vreme porodice koje su izgubile svoje najmilije sahranile su 29-godišnju Jelenu Stojkov na groblju u Molu, a takođe je sahranjen i Matija Petrović Boban, koji ima isto 29 godina. Njihovi roditelji su bili slomljeni od bola, a u međuvremenu dobijaju i preteće poruke kako će ih Safet pobiti jer će doći sa svojom ekipom ko zna odakle iz neke hajdučije i da niko neće preživeti od ove 2 porodice. I ljudi su bili u strahu. A policija koja je tamo radila čuvala je kuće porodice Petrović i porodicu Jelene Stojkov. I ovi ljudi su živeli u strašnom strahu. U međuvremenu policija je uradila i pretres Safetove kuće, tamo je pronašla veću količinu oružja i putem DNK analize ustanovljeno je da je na svom tom oružju bio prisutan DNK Safeta koji je u bekstvu, ali je na jednom pištolju bio prisutan i DNK njegovog sina, koji je zbog toga dobio 3 meseca zatvora, suđeno mu je, osuđen je na 3 meseca zatvora i tu kaznu je izdržavao u kućnom pritvoru sa elektronskim nadzorom, odnosno nanogicom. I da ne bi sada pričali o Safetovom sinu, jer on nije tema ove sapunice, vratit ćemo se na Safeta. Gde je on? Uhapšen je od 15. maja i onda je laknulo svima. I porodici Jelene Stojkov, a i porodici Matije Petrovića. Do izručenja je došlo u novembru mesecu 2016. godine. I Safet je bio smešten u istražni zatvor u Subotici. Međutim, žalio se na bolove u glavi, da ne može da spava, da ne čuje na levo uvo ništa i da slabo vidi na desno oko. Po preporuci zatvorskog lekara napisan je uput za kompletni lekarski pregled u zatvorskoj bolnici zatvorenog tipa u Beogradu, u Bačvanskoj ulici. I odmah na prvom pregledu, kada je došao u decembru mesecu 2016. godine, ovom čoveku je pronađen rak mozga. Odmah mu je određena terapija i on je lečen u zatvorskoj bolnici u Bačvanskoj ulici. Protiv Baneta Jovanovića Safeta podignuta je optužnica za dvostruko ubistvo i 4-struko ranjavanje. Međutim, on je pred sudom negirao da se ičega seća i s obzirom na njegovo loše zdravstveno stanje, prebačen je, kao što sam rekao, u centralni zatvor u Beogradu, u zatvorsku bolnicu, gde je proveo punih 5 godina. I sredinom 2011. godine ovaj čovek je umro tako što je rak mozga metastazirao na ceo njegov organizam i zvanično on je umro od raka pluća. Sahranjen je u svom rodnom mestu u Molu u prisustvu najbliže familije, bilo je oko 40 ljudi i svi su govorili o njemu sve najlepše. Međutim, porodice žrtava
o njemu govore i dan danas sve najgore. Presuda nikada nije doneta, ali eto ovaj čovek od trenutka hapšenja proveo je sve vreme u zatvorskoj bolnici gde je i umro. Da li je on bio svestan onoga što je uradio kada je ispuštao svoju dušu, to je sada neko sasvim drugo pitanje, ali verujem da dok je umirao da se ipak pokajao. Jer kako kažu neki bolničari koji su mu davali lekove, on je govorio da svu tu patnju koju ima u svom telu je zapravo greh koji je počinio nad žrtvama, jer je verovao da ne može da ispusti dušu zato što je grešan, čak je tražio i sveštenika kako bi se ispovedio, međutim to mu nije omogućeno. Umro je tako u mukama, zato što je bio bolestan, ne verujem da je u pitanju neka viša sila, ali dovoljno je da je imao strah u sebi. I poruka koju je on na ovaj način neposredno poslao svima, to je da se zločin ne isplati. A zašto je Safet uopšte počinio ovaj užasan zločin? Sudskog epiloga nije bilo, tako da motiv nije jasno utvrđen, ali po pretpostavci i po pričanju nekih Safetovih prijatelja, on je bio beskrajno ljubomoran na svakoga, pa je bio ljubomoran i na svog prijatelja Matiju Petrovića Bobana. Neko kaže zato što je Boban bio mlađi i na njemu je ostalo sada da preuzme poslove trgovine automobila u tom kraju. Međutim, Safet je najverovatnije sumnjao da ga njegova bivša emotivna partnerka vara sa Bobanom. Tako bar govore neki njihovi zajednički prijatelji. Ja ne verujem da je ovo istina. Mislim da je nesrećna Jelena shvatila da ona ne može da živi sa paranoično ljubomornim čovekom, čije se raspoloženje menja ne iz minuta u minut, nego iz sekunde u sekundu, bez obzira koliko god da je on imao para, takav život njoj nije odgovarao i ona je odlučila da ga ostavi. Mislila je da je odlazak u Bečej dovoljno daleko da se skloni od ovog čoveka, međutim, kako se nažalost ispostavilo, nije. To je bilo preblizu i ona je svoju kratku emotivnu vezu s ovim nezgodnim čovekom platila svojim mladim životom. Što se samog Safeta tiče, on jeste imao lošu narav. Svi koji su ga znali govorili su da je on bez razloga bio ljubomoran na svakoga i svih razloga. Kupite lepe patike, on je ljubomoran. Imate da kupite kilogram hleba, on je ljubomoran. On je voleo da svi njega mole i da traže od njega. Takav je čovek bio Safet. A na kraju krajeva, ljubomora je jedan od najvećih grehova. I ona je donekle i kumovala ovom zločinu i Safet je otišao sa ovog sveta, najverovatnije nesvestan da ga nije pojeo rak, nego ljubomora. I zato, dragi prijatelji, nikada nemojte biti ljubomorni ni na koga. Ako osetite samo jedno zrno ljubomore u sebi, ugušite ga istog trenutka. Budite srećni ako vaš drug kupi lep automobil. Budite srećni ako vaš drug ima lepu devojku. Budite srećni ako vaš prijatelj ima lepu porodicu, ženu, decu, lepu kuću. Uživajte u sreći i ljubavi i drugih ljudi, jer sve se vraća kao bumerang. I to što želite tim drugim ljudima i što ste srećni zbog njihove lepote i bogatstva, budite sigurni da će vam neka energija iz svemira to vratiti jednog dana na jedan lep način. Ako ste zlobni i ljubomorni, budite sigurni da će vas ta ljubomora jednog dana pojesti.
Da li kao rak ili kao neka druga strašna bolest ili pošast, to je već neka druga priča. Ali budite sigurni da ljubomora uništava čovekovu dušu, jer je ona zapravo pečat za pakt sa đavolom. I molim vas, poštujte svoje bližnje, kako kaže na kraju krajeva i Biblija, i volite ih. A svi oko vas, iz vašeg okruženja, oni su zapravo ti koje treba da poštujete. Oni su vaša familija. Bez obzira da li su to komšije, poslovni partneri, školski drugovi ili ljudi sa kojima se vozite u gradskom prevozu. Naučite da volite svet i svet će vam uzvratiti tu ljubav višestruko nego što ste uložili u nju. Jer na kraju krajeva ono što sejete, to i žanjite. I naravno, ostanite da pratite čudne priče, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam i volim.